Podatke o njihovim putovanjima je teško ažurirati, jer taman kad napišete koliko su kontinenata i gradova obišli, oni dopišu još neki. Ivana i Goran, svetski putnici za male pare, naši su gosti ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što ste našli vremena između dva putovanja da dođete u jutarnji program. Ivana, koliko godišnje dana provedete na putu van Srbije? Pa, zavisi, pošto smo zaposleni oboje, imamo redovne poslove, pa gledamo da uklopimo vikende sa nekim državnim praznicima i verskim i godišnje odmore, tako da to je nekih ono meseci po do dva, ali eto, ove godine smo najduže ostali na putu. Napravili smo izuzetak pa smo uzeli neplaćeno 3 meseca i onda smo putovali 2 meseca po Aziji i još mesec dana po Evropi, tako da je to sad najduže, 96 dana u kontinuitetu. Da, ali to je samo izazov, verovatno za sledeću godinu nije konačni cilj. E sad, pomenula sam da birate ona putovanja koja ne koštaju mnogo, koja se zakazuju napred, gde se vi možete uklopiti, a da osim što ne treba da vam oduzme mnogo vremena, treba da vam ne oduzme ni mnogo od budžeta. Koje je ono putovanje koje ste organizovali na koje ste posebno ponosni? Ekstremno daleko, ekstremno jeftino i sl. Pa prvi put kad smo išli na medeni mesec, organizovali smo putovanje Madrid i Tenerife. To je ono, kažem, ajde, u tom trenutku bilo najdalje što smo otišli i onda smo svima pričali o tom i ljudi nisu verovali da smo uspeli da se uklopimo u takav neki budžet i to je neki razlog što smo odlučili to i sledeće putovanje da napravimo zapravo naš sajt. Da, posle tako smo bili u Maroku i onda smo i o tome pričali ljudima, onda su oni bili oduševljeni kako smo mi to uspeli da iskombinujemo, tako da i to je jedna od stvari koje smo u blogu pisali, pored recimo Šrilanke, ovog putovanja što smo bili sad na 3 meseca. Pišete na blogu i kako mogu da se snađu, da se organizuju, da prođu što jeftinije, ali šta ih na tom putu očekuje? Pišete o svojim iskustvima koje ste živeli na tim putovanjima. Da, pišemo i o svojim iskustvima, neke putopise, korisne savete i dajemo aviokarte, recimo konkretne predloge gde mogu da odu, da recimo leti iz Beograda, iz Temišvara, iz Budimpešte, iz Niša. Mi kad vidimo, na primjer, kad smislimo da putujemo, pa onda nekoliko meseci ranije kupimo kartu, pa prođemo sa nekoliko desetina evra, smatramo da smo odlično prošli i da smo dobili dobru cenu, međutim vi ste putovali za nekoliko evrocenti. Da, tačnije za 2 centa. To smo našli promociju aviokompanije, jedne nove, i bilo je onako nemoguće kupiti. Ja sam baš mislio u tom trenutku da je nemoguće kupiti, zato što je puno ljudi bilo na sajtu, non-stop je sajt pucao i onako baš je izazov bio kupiti karta, ali sam uspio iz nekog 3., 4. puta da... Ali vama karta i dostupna karta određuje destinaciju ili prvo odaberete destinaciju pa tražite kartu? Prvo nađemo kartu pa onda, mislim, gledamo šta ima povoljno i onda idemo na tu destinaciju. E, to jeste interesantno. Izgleda kao ozbiljan zadatak i sama priprema za to putovanje. Koliko vremena vam treba kada smislite otprilike kontinent pa do realizacije tog putovanja? Da, pa ne treba puno, mi uglavnom ne tražimo mnogo unapred, možda nekih mesec dana, mesec i po, vidimo kad smo slobodni i šta je dostupno za te neke nisku cenu. Tako smo recimo bili u Gdanjsku i u Bergamu, našli smo jeftinu kartu i tamo smo odlučili da idemo i oduševili smo se, tako da nemamo neki konkretan redosled kojim želimo da obiđemo. I kako ste rekli, koliko je trajalo najduže putovanje koje ste... Ovo od 96 dana u kontinuitetu sad smo bili. I koliko je trajala priprema, organizacija, pakovanje za toliko jedno putovanje? Mesec dana, malo manje. Za ovakav tip putovanja realno treba da se bude poseban temperament, poseban vid putnika, da se zna šta može da se očekuje, da se ne očekuje previše i da se bude spreman na tako nešto. Šta vas pitaju ljudi koji kontaktiraju sa vama putem vašeg sajta? Koje su to nedoumice koje oni imaju? Imaju li prevelike očekivanja pa se razočaraju kada, na primjer, shvate da to nije hotel najviše kategorije i da to nije najluksuzniji smeštaj? Pa da, neki očekuju da će za malo para dobiti neki skup hotel, da će dobiti redovan let, redovnom aviokompanijom. Pun prtljag i obrok i tako. Mislim, mi smo putovali na daleku destinaciju, 10 sati je trajao let, nismo imali obrok. Ali mogli smo da unesemo sendvič, tako da nije problem, snašli smo se.
Da, a možda je bolje da vi pojasnite kakav je to tip putnika kome ovakva putovanja i ovakav ritam odgovara. Na šta treba da budu spremni, čega da se liči. Da, da imamo nekih par saveta za ove koji hoće da putuju, da budu fleksibilni što se par stvari tiče, pogotovo da budu fleksibilni što se prtljaga tiče. Jer smo mi naučili već po ovim putovanjima da se upakujemo samo u ručni prtljag i to nam ne predstavlja nikakav problem, već smo onako odlučili da redukujemo garderobu, znamo šta nam treba, šta ne, ne nosimo više nepotrebne stvari. Tako da to je prvi savjet, pošto su te najjeftinije karte uglavnom samo uključenje i ručni prtljag, da ne ima onaj veliki kofer. Da budu fleksibilni što se tiče destinacije na koju žele da idu, da ne moraju da idu baš tim redosledom nekim koji su zamislili, nego prosto da gledaju gde su jeftine karte i da tamo idu, pa nije bitan redosled kojim će obići. I također, pored Beogradskog aerodroma, da gledaju i Niš, ne gledaju Temišvar, Budimpeštu i te neke, ajde da kažem, u okruženju. Jer i odatle često bude nekih povoljnih letova, pa eto i to je neki savjet. Da. I posle koliko putovanja ili koliko pređenih kilometara ste shvatili, došli do konačne definicije kako izgleda pravo putovanje, koliko vam je trebalo viška prtljaga da shvatite šta je zapravo jedino neophodno? Da. Pa nije puno. Mi smo, i od kad smo krenuli da putujemo s low-cost avio kompanijama, putovali uvek sa tim ručnim prtljagom. Par puta smo putovali, da kažemo, redovnim avio kompanijama i nosili smo običan kofer i onda smo shvatili da nam je samo teret. Da, to je luksus. Da, zato što smo ga nosili, mi često volimo da menjamo smeštaje, da ostanemo u jednom gradu po par dana i onda nam je svako malo menjanje smeštaja zapravo komplikovano sa tim prtljagom i da smo odustali, tako da smo i na putovanje zapravo išli samo sa dva ranca. Da, ali treba biti spreman i naravno zato se ide na putovanja da se svašta nešto novo nauči i vidi, ali treba biti spreman i na neočekivane stvari i vi ste ih doživljavali što u pokušajima ekstremnih sportova, što u upoznavanju sa običajima, recimo, u Vijetnamu. Vijetnamu, da, tako je. U Vijetnamu smo stigli u 4 ujutru i mislili smo da, na plaži smo videli baš puno ljudi, mislili smo da su mladi došli posle izlaska da se kupaju noćno kupanje. Međutim, otišli smo u smeštaj, ostavili stvari, vratili se da čekamo izlazak sunca i onda smo videli da lokalno stanovništvo dolazi u pre 5 dođu, da pozdrave sunce, da vežbaju, da plivaju, da udahnu taj prvi onaj, ujutru kažu da je u 5 najbolje pored mora. I posle toga idu da rade. U 6:30 već više nikog nema. Tu smo planirali da ostanemo 3 dana, ostali smo 10 na kraju. I da li biste vi mogli da kažete, na osnovu sveg vašeg iskustva, da se za svaki budžet može naći, može negde otputovati? Naravno, može, ukoliko su da ljudi da poštuju ove neke, da kažemo, savete da se pridržavaju te fleksibilnosti i po pitanju datuma vremena odlaska. Tako da može stvarno da se nađe, mislim, iza svega par evra, 10 evra, 20 povratne karte iz Beograda, iz okolnih aerodroma, može i kolima da se ide, mi putujemo i kolima, nije samo avionom. Jel možete da se oslonite na lokalno stanovništvo kada je reč o pronalaženju smeštaja ili sve pronađete i rezervišete pre nego što krenete? Pa nekad i na licu mesta, nekad i pre, zavisi gde idem. Mislim, ukoliko neko lokalno stanovništvo ne zna jezik, postoje razne aplikacije kojima se sporazumevamo, tako da smo i tu imali razne anegdote, ali sve, da. Kažite. Vaše su iskustva zanimljivije, ja bih samo slušala. Nekada pogledamo na našem sajtu Jeftino putuj, tu pogledamo na pretrazi, nekad koristimo ove neke popularne sajtove za to, tako da se snađemo sve u svemu, a eto, što je ona rekla, nekada lice mesta. Da, bitno je da otputujete, bitno da se vratite nasmijeni i da imate svašta nešto doživljeno da nam prepričate. Može na sajtu, može i ovako uživo. Čim se vratite sa vašeg sledećeg putovanja, očekujemo vas ponovo ili fotografije da gledamo na sajtu ili da nam uživo prepričate kako je bilo. Najljepše vam hvala što ste bili gosti. Hvala vam što ste gledali.